Evo ako, sad ću da pročitam komentare i odmah krećemo, pošto već smo 8.05, 8.06. Marina kaže, pozdrav Božo, pozdrav kosmički, pozdrav ljudi, evo ako, također Ljubica, Sanče, Tara, Veronika, Slobodan, Lidija, ljudi pozdravit ću vas posle sve, možda napravim zaseban live da pročitam komentare ili na kraju, svakako, poznajemo se, svi smo tu naši. Evo ovako, večeras ćemo pričati o jednoj vrlo interesantnoj temi koja se zove vizija, pa sve oko tih stvari. Znači, šta su vizije, to iz moje perspektive, kako se one porede sa drugim stvarima koje ljudi mešaju, koje su slične jedna drugoj i kakve to veze ima sve sa nama. U stvari, da li mi u stvari imamo vizije ili maštamo, ili imamo neku vrstu projekcija, ili čemu se tu radi u stvari. Pošto ja sam skoro pričao sa jednom prijateljicom koja se zove Marina i ona je astrolog ovdje našoj grupi. I ona je otkrila nedavno da u stvari ona ima vizije već odavno, ali ona to mislila da je to mašta, da je to neka vizualizacija itd. Pa smo onda kroz razgovor došli do to jednostavne spoznaje da u stvari ona ima vizije. I sad ćemo da vam, pokušam da vam predstavimo stvari o čemu se tu radi. Ja ću pročitati sad post, pa onda krećemo o tome. Ovaj live bi trebao da bude malo kraći, ne bi trebalo da bude toliko dugo. Znači, jednostavna je tema, vrlo jednostavna. Ovako, kaže, pozdrav putnici. Večeras oko 8 sati pravimo live druženje. Na blic je, ali me je Marina Maki inspirisala, pa pratim osjećaj. Početna tema će biti priča o vizijama. Prepoznavanje vizija, to jest šta je to u stvari, razlike između vizije i mašte, vrlo bitna stvar, između vizualizacija i pravih vizija. Znači, između vizualizacije, mašte i vizije. Znači, postoje jasne odlike, znači, od sve te po znacima navode tri stvari. Kaže, i ostalih sličnih pojava, znači, poput projekcija i tako toga, snova i ostalih stvari. Kaže, ukoliko želite, možete ostaviti komentare u ovom postu u obliku pitanja, obratit ćemo pažnju na sve i stvarno ćemo to uraditi. Ima jedna lepa slika zakačena za ovo koja se zove ime slike Beskonačna staza. Evo ovako sad. Odakle početi? Počet ćemo od toga šta znači, znači, vizija za mene, šta je to u stvari. E sad mi ne pričamo o onoj viziji kad kaže neko ima viziju za budućnost kako ćemo biti za 10 godina, pa da on to projektuje napred, ili vizija nekog građevinske šeme ili projekta ili tako dalje, i nešto bilo šta u tom nekom previše materijalnom smislu. Znači, što se tiče vizija, ja ću večeras ovdje pričati o tome šta to znači u tom, tako da nazovemo, tom nekom duhovnom smislu, to prave vizionerski, znači, prave pravcate vizije, znači ono što nam dolazi, ne ono što mi sami u neku ruku sklapamo, proizvodimo, maštamo i tako dalje. Pa ćemo napraviti razliku između toga. Znači ovako, počet ću od toga šta vizija nije. Znači, pod broj 1, vizija nije mašta. Imati viziju ne znači maštati. E sad, objasnit ću šta to znači i kako. Također, vizualizacija je proporcionalna i identična maštanju. Znači, vizualizovati nešto znači maštati to u vizualnom smislu. Zato se zove vizualizacija. Znači, ima neka vizija o tome koja je napravljena na određeni način. Znači, mašta i vizualizacija imaju, odnosno, to je malte ne jedna te ista stvar, i njihove odlike su to da mi njih sami proizvodimo svesno, namerno, gađamo nešto u tome, jurimo nešto u tome, proizvodimo nešto u toj našoj mašti, u toj nekoj našoj vizualizaciji. Kad vam kaže, na primjer, vizualizujte ljubičasti plamen, ili vizualizujte anđela, vizualizujete, recimo, neku idealnu svoju kuću ili partnera ili tako dalje, i onda mi krenemo da stvaramo određene karakteristike koje nisu bile tu ranije. Znači, to je neki rast u tom mentalnom tom skopu mašte ili vizualizacije. Znači, to je jedno te isto. Vizualizacija je identična stvar poput mašte. Znači, isto je. Samo što je mašta može da bude u različitih smerova, a vizualizacija se gađa samo na vizualno. Znači, ali ista je stvar, potpuno ista. E sad, neko bi pitao, ok, ali koja je razlika, na primjer, između vizualizacije i, recimo, vizije? Koja je razlika? E pa, postoji jedna ogromna razlika, a to je da kad čovjek ima viziju, ona mu sama dođe. Znači, ona mu sama dođe. On ne mora da razmišlja o tome.
Ne mora da pročita negde pa da proba to da zamisli. Znači sve što čovek proba da zamisli, što ima neku, kako da kažem, pre toga ima neku pretpostavku, ili pre toga ima plan šta bi on želeo da vizualizuje, ili pre toga ima nešto što bi on hteo da vizualizuje, znači namensko neko pravljenje, konstrukt neki mentalan, e to je mašta. Znači kad čovek krene da mašta, u jednom smislu to je mašta, ili vizualizacija, identično. Međutim, vizija, e vizija dolazi sama od sebe i ona je celovita od početka. Ona je od početka celovita. Vizija možda bude u obliku slike ili možda bude u obliku pokretne slike. Pokretna slika je neki događaj koji mi opažamo gde na izgled se dešava nešto. Znači, nešto što mi najpre možemo da vidimo ili da čujemo. E sad, vizija, ona nije striktno, taj naziv možda nije baš dobar, ali ona nije striktno ograničena samo na ono što mi vidimo. Znači, ona možda bude u bilo kom čulu, ali pretežno u ogromnom broju slučajeva ona je u vidnom polju. Znači, mi to vidimo. E sad, ja ću sada navedem dva primjera. Jedan primjer će da bude mašta, drugi primjer će da bude vizija. I sad, iz ta dva primjera mi ćemo moći da vidimo jasne razlike između, da kažemo, te dve pojave. Ovako, mašta. Znači, ja želim, pazite šta sam ja rekao, ja sad želim. Znači, ja imam pred vizualizaciju, ja imam neku želju koju ja hoću da vizualizujem i, na primjer, da je materializujem. Pa kao, vizualizacija je most između moje želje i da se ona obistim, znači između želje i materializacije te želje. To tako ljudi gledaju. E sad, na primjer, ja zamišljam, šta ja sad mogu da zamislim ovdje? Ajde, ja na primjer zamišljam kako bi to izgledala zvezda ispred mene, da ja mogu da je stavim u dlanu, na mom dlanu. Ja sad zamišljam tu zvezdu, pa ona izgleda tako, pa sija na određeni način, pa ima određenu boju. Pa onda kažem, ali možda će da bude ovakva, pa se promeni boja, pa se promeni oblik. Pa non stop ja mogu da menjam tu stvari, ja ih menjam. E to je, na primjer, velika odlika mašte i vizualizacije, neka promjena, progresija od početne tačke naše. Znači, početna tačka, ja zamišljam bilo kakvu sliku zvezde, čak i sliku sa televizora, ja je zamislim. I onda ja menjam na neki način. Ona dobija neki pokret, neki život u svemu tome. E, to je mašta. Znači, ja utičem na to. Ja na to utičem. E sad, sa druge strane, imamo nešto što zovemo vizija. E, vizija, ona ne zavisi od naših želja, niti zavisi od naših htenja, niti može da zavisi od bilo čega. Ona može da bude podstaknuta svim tim što sam ja sam naveo, znači željama, htenjima, pokušaju izlasku iz neke muke ili bilo čemu, znači nekom pretpostavkom vezanom, pre toga, ona može da bude podstaknuta, ali ne mora da zavisi. Znači, mašta uvek zavisi od neke pretpostavke, od nekih naših želja, od nekih fantastičnih stvari i to je maštanje. Međutim, vizija ne. Ona sama dolazi, ona se sama pojavljuje u određenom momentu. Čovjek može da traži viziju, on može da je traži, ali onda zna njen sadržaj. Znači, onda to nije vizija. On onda mašta. On već zna njen sadržaj, pa onda na neki način vizualizuje. E, to je vizualizacija. Ali kad čovjek, recimo, može da se desi, šamani su ranije tražili, i dan danas, ako su pravi, oni traže, recimo, viziju. Da im se pokaže vezano za neku određenu stvar. Ne mora da se desi da im se pokaže za tu određenu stvar vizija. Može se pokaže za nešto totalno drugačije. Znači, oni ne znaju sadržaj koji će da im dođe. Ali, na primjer, žele da vide to nešto. Žele viziju. Znači, nešto što oni ne mogu da menjaju. Oni samo će da vide to nešto kako jeste. Znači, oni može da proba da menja. I onda kad krene da je menja, vizija počinje da se urušava. Drugim rečima, nestaje. Može da se desi da čovjek pokuša da promijeni viziju, e onda kreće da mašta, onda to više nije vizija. I to je jasno pokazano u viziji. E sad ovako. Ono što dalje mogu da kažem o viziji, je da vizija ne samo da je nezavisna od naših htenja i naših protiva i tako dalje, nego je nezavisna i od nas samih. Šta to znači? Čovjek može da ima viziju nevezanu za njega, nevezanu za njegov život uopšte. On može da vidi nešto što nikakve dodirne tačke nema sa njegovim trenutnim fizičkim životom na izgled. Pa te tok posle godinama
ili nekim vremenom ili nekim dešavanjima da se ispostavi da je to može da se uklopi u nešto. Mada ne mora da znači da će odmah. Drugim rečima, vizije nisu u vremenu. One su one nisu u ovom vremenu u kome mi razmišljamo kao vreme, prošlost, budućnost i tako dalje. Znači, onog momenta kad čovjek dobije viziju, ono što on dobija je u sadašnjem momentu i to se već desilo. To se već desilo. Znači, to nije nešto što će da se desi. To možda bude nešto što će da se desi u fizičkom, ali ono, a onog momenta kad on opazi to, kad on to vidi, to se u tom momentu desilo to. E, to je prava vizija. Znači, poneki put je dovoljna samo vizija da se stvari promene. Znači, ne mora da se materializuje. Dovoljno je samo da se pojavi to da čovjek proživi nešto kroz tu viziju i da se oslobodi nečega. Ili da razume nešto. I onda rezultati mogu da se pokažu kroz neko određeno vrijeme. Ili odmah. Znači, vizija ne mora da se materializuje. Ona ne služi striktno materializaciji nekoj. Ona služi nama samima ili nekim drugim ljudima. Ukoliko mi tražimo viziju za nekoga drugoga, to može da se desi, to je jako retko, ali i to može da se desi, da pronikne i to. Ako postoji neka određena veza između to dvoje ili više ljudi. Dok mašta je neograničena veza, ona nije ograničena, ona je neograničena, ali ona ne je vizija. Jer mi možemo da menjamo maštu, da navodimo, da vizualizujemo, da navodimo vodu na svoju vodenicu. Razumete, mašta je naša, vizija nije naša. Vizija dolazi sa strane pod znacima navoda. Ona naravno sve dolazi iz nas samih, to je apsolutno. Znači, ne mogu da poreknem da to nije tako. Ali ta vizija, ona ne dolazi iz uma. Ona ne dolazi iz našeg, tog nekog što ljudi kažu, svesnog uma. Znači, ne dolazi iz ega nekog našeg. Ne dolazi iz naših želja i prohteva. Ona možda bude podstaknuta tim, ali ona nije to. Mašta je uvek uslovljena našim prohtevima, željama, nama samima, onoga što kako mi vidimo sebe, vizija ne. Tako da, čovjek kako može da gleda, da kaže, pa dobro, da li ovo vizija ili nije vizija? Evo ovako može da vidi. Samo sekund, da vidim nešto. Dobro. Može da vidi tako što u tome što on vidi ili ona vidi, vizija možda se pojavi također pred san, možda se pojavi posle sna i vizija može da se pojavi u toku sanjanja također. San može da bude u stvari vizija i onda to više naravno da nije san. Sad pazite, mnogi ljudi za koje ja znam imaju vizije, ali oni ne znaju da ih imaju. Oni ne znaju da ih imaju, oni misle da je to mašta. Jedna od takvih je bila moja prijateljica Marina, s kojom je postaknut ovaj video, da je ona mislila konstantno da ona mašta nešto. Dok mi, kad smo mi popričali malo o tome, kad je ona meni rekla da ona niti može šta da promeni u tome što vidi, niti, znači ne postoji mogućnost za tim, ona je samo posmatrač u svemu tome. Ona ne učestvuje aktivno u tome što ona vidi. Drugim rečima, niti utiče, niti je ona neki, da kažemo, neki lik u toj viziji. Ona može da vidi sebe u toj viziji, ali to nije ona, ona je posmatrač. Ona može da vidi sebe, svoju formu, kako se tu nešto dešava. Sebe u viziji, to je moguće da se vidi. A to ne znači da smo to stvarno mi. Razumete? Znači, ako ona ne može da utiče na to, da je samo ulozi posmatrača, to je uvek vizija. To je odlika vizije. Znači, čovjek kad može da menja nešto u tome što mu dođe, što vidi, nešto fantastično, to možda bude i na sekund, ali možda bude i na dugo vremena da ima viziju. Vizije obično traju kratko, zato što su jako efikasne pojave. Znači, vizija se ne bavi time da zabavi naš ego, da ide okolo njega, da mu se udovolji i tako dalje. Ona direktnu glavu gađa. Da li je u pitanju problematika ili je u pitanju, na primjer, neki oblik rasta. Znači, ne mora da bude uvijek vezano za problematiku. Možda bude smernica u životu. Znači, ako čovjek, na primjer, ne zna šta bi uradio u određenom momentu, to nije problem. Tu je potrebna smjernica. Znači, to nije problem na koji treba rješenje, nego određeno usmjeravanje. I to od koga najbolje nego od božanskog. To jest od toga od nas samih, onim što mi nazivamo nesvesno, nepoznato. I tako dalje. E sad, ja ću napraviti još nekoliko poređenja između vizije, mašte i vizualizacije. Ali ono što hoću da vam kažem je da ljudi koji pričaju o vizualizaciji, to je samo fancy ime za maštu. Znači, da ne bi rekao to je puka mašta, šta on radi, umjesto da mašta, on vizualizuje. Znači, razumete, to je samo zamena reči, to je identična stvar. Identična stvar, znači, maštanje i vizualizacija je isto.
to nema, ne postoji nešto što bi ja mogao da kažem da je razlika između ta dvoje. Znači, samo što je mašta opši, širi pojam, znači ona ne mora da bude ograničena samo na vizualno, dok je vizualizacija striktno gađa to polje mašte vizualno, ništa drugo. A vizija, kao što smo sad videli iz datog primjera, ona je, ona ima karakteristike od oboje, međutim, mi nemamo uticaj na to nikakav. Znači, nije, pod znacima navoda, nije naše. Dato nam je. Dato nam je, poslata je vizija. Mi smo, na primjer, tražili i to nam je dato. Znači, nismo mi konstruisali, pa se mi sad gledamo, pa ćemo mi sada promenimo ako nam se ovo ne sviđa. Znači, ona je već savršena. Ona nema šta ti da usavršavaš svoju viziju. Ti je ili imaš, ili je nemaš. E, to je odlika savršenog nečega. Znači, ne postoji nikakav ni degradacija, ni napredak u tome, tako je kako je. A to također znači da je nepromenljivo i to također znači da mi ne možemo da promenimo to. I to mu daje autentičnost. Znači, po tome čovjek možda vidi šta je stvarno vizija. Vizija ne mora da bude nešto grandiozno. Vizija možda bude u sitnica neka. Možda bude samo da vam dođe, na primjer, vizija može da vam dođe samo jedna kratka slika da vidite nešto. Bilo šta, znači jedna slika samo da vidi. I u toj slici mnogo informacija može da bude. Mnogo informacija. Znači da toliko kratko traje, da nije ni u vremenu čak, da je samo dodata informacija. To je također vizija. To ljudi nazivaju kanalisanje i tako dalje. To sve spada u viziju. Nego što ljudi misle, većina ljudi misle da ako ima nešto traje 10, 15 sekundi, da ti vidiš o čemu se tu radi. Da ti možda vidiš što, e to je vizija. Ne. Vizija nije ograničena na to. Ona možda bude u bilo kom reonu stvari, nego jednostavno zato što smo mi jako vizualna bića, mi to nazivamo vizijom. Nema nekako, neka, možda ima neka bolja reč, ali ja trenutno ne mogu da nađem u vokabularu. Znači, otprilike to je nešto što ljudi nazivaju vizijom. Vizija je fantastična stvar. Ja mislim da ljudi koji imaju vizije, da su blagosloveni, ali također to dosta govori o njima samima. Dosta govori. Oni su jako hrabri. Ljudi koji imaju vizije su izuzetno hrabri. Oni smeju da pogledaju istini u oči, kakva god da je. Bez obzira na njihove preferencije. Znači, meni možda nešto ne odgovara, ali ja hoću da saznam o tome nečemu. Ja neću da bežim od toga. I onda se pojavi vizija koja dolazi kao blagoslov na to naše stanje unutrašnje, kako da kažem, iskrenosti. Znači da mi nismo neiskreni prema samima sebi, da mi samo ne navodimo vodu na svoju vodenicu, nego da mi vidimo šta je, da upoznamo to, sami sebe, svoj život i svet ceo. Znači, vizija se bavi time čime god da ona dođe, time se bavi. Ona nema neki limit čime može, čime ne može da se bavi. Znači, čovjek sve što može da doživi kroz čula i suptilna čula može da doživi kroz viziju. Drugim rečima, da ne bude upleten u sam događaj koji gleda to, nego da bude kompletni, apsolutni posmatrač stvari. Naprimjer, može da se desi također da čovjeku krene iskustvo sa vizijom. Da on gleda, da bude, da posmatra te određene stvari. I onda ta vizija, na primjer, da se nestane i da on krene da živi to, da on bude akter u svemu tome nečemu. E, to znači da je vizija završena. Onog momenta kad čovjek može da napravi akciju neku, drugim rečima promjenu, to više nije vizija. To možda bude vantelesno iskustvo, možda bude, kako da kažem, lucidno sanjanje, ako je svestan. Može da se desi da bude i mašta, ako neko ima baš dobru, jaku maštu, vizualizaciju po znacima navoda, ali, pazite, mi jasno, čovjek jasno može da vidi razliku, na primjer, ovo ću još jedno ću poređenje napraviti, između, to sam vidio da ljudi malo mešaju te, kako bih rekao, te pojmove, sad ćemo to da razrešimo, na primjer, razlika između mašte i onoga što mi nazivamo realnost, na primjer, ovog sad ovdje iskustva fizičkog, svesnog fizičkog iskustva i mašte. I sad neko bi rekao da ima toliko jaku maštu da ne može uopšte da ne može da nađe nikakvu razliku između ovog ovdje sad iskustva i mašte. Jel tako? Jel ne može? Hajde da probamo sad odmah da li može ili ne može. Znači, evo ja ću sada zamislim, na primjer, a možete i vi. Znači šta god da je u pitanju, evo neku sitnicu. Na primjer, plavi peškir ću da zamislim sad. Ja ću da ga zamislim. Jel taj plavi peškir identičan kao ovo ovdje što ja sad vidim? Ili još bolji primjer od toga? Evo ima ovaj puding od vanile ovdje. Evo, pogledajte.
To je stvarno jedan prelep puding od vanile. Ja sad njega čak i da pogledam, da probam da ga kopiram mojim umom. Znači da ga pogledam. Ja sad čak i zatvorit ću oči, da kažem zatvorim oči i sad ja ću da zamislim taj puding. Okej, okay, i zamislio sam ga. Ja ga vizualizujem, maštam o njemu. Ja sad kad otvorim oči, kad pogledam moj puding, jel to što sam ja video u mojoj mašti, isto kao ovo ovde? Razumete? Jasna razlika može da se vidi između mašte i onoga što nije mašta. Nego što ljudi beže dosta od realnosti i volele bi da mašta bude realna njima. Da bude realnija od ovoga ovde. Pazite, to ne znači da sad nema neko fantastičnu moć maštanja da on može da vidi nešto slično ovome. Ali postoji izuzetno jasna razlika između mašte i budnosti, recimo fizičke. Ili mašte i lucidnog sanjanja, ili mašte i van telesnog iskustva. Razumete? Jasna je razlika. Bukvalno, onaj ko menja, ko kaže da mu je isto, to znači onda, druže, da ti ne maštaš. Ti imaš neko iskustvo. Razumeš? Znači, ako ja sad zatvorim oči, ja se sad nalazim u tom prostoru, što ja sad maštam to, ja mogu da živim u njemu, mogu da radim svašta i sve vidim možda čak i bolje nego ovde. E, to onda nije mašta. To je realnost. Razumeš? Znači, ti sad, recimo, da kažemo da čovjek da zamisli neku muziku. E, pazite, da zamisli neku muziku. Kako može čovjek da zamisli neku muziku? Tako što će da je čuje u umu, tako da ponavlja neku reč ili melodiju ili tako dalje. On može to da zamisli. A ovde u ovom, da kažemo, fizičkoj realnosti može to da čuje. Jel tako? I ono bi rekao da to identično zvuči. Jel tako da identično zvuči? A jeste kad probali da testirate da li identično zvuči? Evo, uzmite sad, zamislite bilo koju muziku, možete da pauzirate posle videa na YouTube ili kako god. Bilo koje reči, bilo koju muziku zamisli, a pre toga stavi na YouTube na pauzu. I onda kad završiš to maštanje u par nekoliko sekundi ili koliko god, hoćeš ti pusti muziku i vidi da li je identična ista. Nije ista. Nije ista. Ima velike razlike. I poneki put razlike ne mogu čak i da se opišu, ali mi ih znamo, mi ih odmah vidimo. E isto tako između vizije mašte. Isto tako. U viziji vi sve vidite u fulu. To je maksimalna vizija. Vizija može da bude samo i obrisi. Početak same vizije. Ne mora da bude, da čovjek kaže ja vidim samo u obrisima, to je vjerojatno moja mašta, ne mora da znači. Možda se razvija to čulo sa kojim ti to vidiš. Znači jedini garant toga, da li je to vizija ili mašta, je to da li si ti pre toga to hteo da zamisliš ili ne. Razumeš? Znači ako ti pre toga nisi to hteo da zamisliš, nisi imao pojma šta će da se desi, to se desi, to je sigurno vizija. To nije mašta. Mašta je uslovljena našim trenutnim stanjem. Onih što mi trenutno hoćemo, nećemo i tako dalje. Vizija je neuslovljena. Ona ne je neuslovljena. Eto. Šta imamo još ovde? Kaže, i ostalih sličnih pojava. Naprimer, prijateljica koju sam pomenuo više puta, ona je mislila da su to neke možda njene mentalne projekcije, što ona vidi, recimo, te vizije, što je sve osvestila. Međutim, Kad smo malo opet dublje zašli tu temu, znači to nije neka filozofija, nego samo neko ko zna šta je, da ti kaže i ti onda po tome možeš da napraviš neko poređenje. Kroz svoja iskustva, znači ne moraš da veruješ na reč, nego ti vidi da li je stvarno to to ili nije. Ako nije, nije. Ako jeste, onda je to to. Znači ona je mislila da su to mentalne projekcije. E sad, da napravim paralelu između vizija i mentalne, recimo, projekcije. Mentalna projekcija, što se tiče svesnosti i aktera, je identična kao ovo ovde. Može samo da bude viši nivo toga. Znači da ja više vidim, više osjećam, više čujem. Sve je na više, više, više. Znači razvijenost čula. Velika razvijenost čula. U fizičkom svetu. Kao mentalna projekcija. Znači, ja sam akter, znači ja tu postojim, ja sam svestan i ja mogu da menjam stvari, da radim ja sa svojim šta god hoću, mogu da imam telo ili da ga nemam, uglavnom mogu ja tu da menjam nešto, da menjam perspektivu ili tako dalje. Međutim, u viziji, kao što sam malo rekli, to je nemoguće. Ti vidiš ono što vidiš i to je to. Ti vidiš ono što vidiš, osjećaš ono što osjećaš, čuješ ono što čuješ. Ne možda ignorišeš to. Ti možda prekineš viziju, ali ne možda izuzmeš jedan deo. Da kaže, ovo sad neću. Ne može tako. Znači, ako ti to nećeš, prekida se vizija. To nije za tebe onda. Ti neš da vidiš istinu. Hoćeš da je seckaš opet. Razumeš? To je razlika među mentalne projekcije, koje je van telesno iskustvo, nije u telu uopšte ovde, koje je suptilno iskustvo i vizija. Vizija je ko da gledate na monitoru u jednom božanskom to sve. To je vizija. A mentalna projekcija da ti živiš nešto. Znači, da ti praviš, da ti bukvalno živiš, praviš akcije, praviš različitosti i tako dalje. Znači, bilo šta od toga.
astralna projekcija takođe u svom realnu, naravno, fizička, pro znacima navoda, fizička projekcija takođe, fizički život. Znači, mi smo ovde, da kažemo, ajde, svesni, pravimo neke, da kažemo, sa našim telom neke promene, nešto se dešava, tu možemo da napravimo svojim svesnim, kako se zove, akcijama neku promenu, bilo šta, šta god mi hoćemo, da li u pitanju misalno ili u pitanju nešto fizički, osjećajno, šta god. E, u viziji to ne, u viziji ti dolazi ono što ti dolazi, to ti je to. Možeš ti da je prekineš, ali ne možeš da je promeniš. Ti hoćeš da promeniš viziju i ti kažeš, e, sad ja vidim nešto drugo, e, jel tako? E, to je sad mašta. Svataš? Znači, ono što ti dođe, to je vizija, ali ono što ti hoćeš od toga da napraviš, e, to je mašta. To je mašta. To nije vizija. Ne možeš ti životu da pošalješ svoju viziju. To je ime za maštu, da ti životu šalješ svoju viziju šta bih hteo. E, to se zove mašta. A kad život tebi pošalje, da ti on pokaže kako stoje stvari, znači, to ne mora da znači nešto u budućnosti, nego neki tvoj životni događaj ili nešto drugo, e, on ti šalje realnu sliku stvari trenutno. Znači, trenutno. Ta vizija za 10 dana možda se promeni, ali trenutno je tako. Ok. Šta imamo još ovde? Ajde, pročitam komentare. Nećemo da idemo sporo, ni da brzamo, pročitat ćemo ih, ok. I posle toga ćemo da pročitamo komentare u ovom, u samom postu, zato što sam vidio da ima pitanja, pa da pravimo da odgovorimo. Dobro. Ok. Evo ovako. Dobro, Marinče, Ljubice, Sanče, Vex, Slobodan, pozdrav ljudi za vas. Vidim da me pozdravljate, Lidija takođe. Pročitat ću posle poruke, nisam stigao. Svima. Majče, Adela, Edit, Marija, dobro, svima pozdrav. E da vidimo šta kaže ovde, neko pitanje ima. Kaže Marina, kaže baš tako bole samo od sebe dolazi, dešava se, vizija 100%. Kaže uglavnom, i to, pazi, to ti samo možda znaš. Da li je samo od sebe se dešava, da samo od sebe dolazi, dešava se. Znači ako si ti iskrena prema samoj sebi, ti možda znaš. Ne mogu ja da ti kažem jesto je vizija kad ti meni ispričaš. Znači ti vidiš, iskreno si prema sebi, ti to ga kažeš, mi to odmah prepoznamo. Ili najbolje od svega kad sa ti možda prepoznaš, već se mora više nikom ništa ti priča. Kaže, uglavnom je slika i osjećaj kroz to, odlično, to je najbitnije. Hvala ti puno na ovim pojašnjenjima. Dobro, dobro, Marinče. Hvala ti na inspiraciji. Marija kaže, vizija dođe kao bljesak, ali može se puno informacija dobiti, tako je. Tako, ona nije ograničena samo na neku delatnost. Znači, ona možda bude u obliku bljeska je da dođe ti informacije, znači to je neka vizija koja te bi data u obliku neke informacije, može se desiti. Kaže, meni one služe da znam kako se ponašam u određenim situacijama. Aha, ti učiš kroz to, odlično. Adela kaže, mljac, ja hoću taj pudik. E, moja Adela, da ti znaš koliko je vremena trebalo da se dođe do ovog pudika. Čitave 3 minuta. Irma kaže, odlično si, zdravo Irma, kaže, odlično si objasnio, ponekad mogu videti te mentalne projekcije kao da sam tamo, dobro. Mogu ponekad zoomirati, dobro, to isto u viziji može se zoomirati, znači ti možda vidiš određeni deo, ali ne možda napraviš promenu. Dobro, dobro, dobro. Kada se mogu zoomirati, promeniti smer od kud gledam, a neke vizije samo vidim kao nešto kao na ekranu. Ali nekad me vide, ponekad mene primete, dok ih gledam, to me potpuno zbunjuje. E vidiš, to već nije vizija. Razumeš? Znači, ako tebe neko vidi u toj viziji, znači da tebe neko vidi u toj viziji, to priča o tome da to možda nije vizija, Irma, znaš? Jer, pazi, ako ti možeš da napraviš neku delatnost u toj viziji, bilo kakvu delatnost u toj viziji da ti možda napraviš, znači čak i ovo što ti kažeš, da promeniš smer odakle gledaš, to je isto takođe, ja ti opet kažem, znači ti imaš dosta iskustva u tom polju, ja ne bih želao da ništa prelepim, nikakve etikete preko ovo što ti pričaš, ti si super objašnjavaš, ti imaš vizije, fantastične. Ali čim ti možeš svesno, namerno, da napraviš bilo kakvu promenu, čak i ugao gledanja, ja ne bih rekao da je to vizija. Znači, pogotovo kad ti kažeš da te poneki put primete, razumeš, znači ti postojiš tu i oni te primete. Kako oni tebe mogu da primete ako ti ne postojiš? Jesi ti siguran da oni tebe primete ili se samo okrenu i pogledaju u tom smeru odakle ti gledaš? Da li si siguran da vide tebe?
Razumeš, znači to je na primjer sad ovo već rad sam sa sobom, sa tim vizijama, u toj suptilnosti. Kad ti već sad krećeš da postavljaš sama sebi pitanja i da razvijaš svoj dar, znači da ga razvijaš, da ti kažeš da li oni stvarno gledaju u mene ili gledaju u tom smeru. Razumeš? Znači ti možeš da se zapitaš u viziji i možda ti dođe odgovor, ali promjenu ti da napraviš, to je već... Razumeš, kad ti kažeš ja sad hoću da gledam sa one onde strane, e to više nije vizija. Razumeš? Ne možeš ti da narediš viziji šta ćeš ti da vidiš. Ne možeš da je kontrolišeš, to je fora. Ti nema kontrole nikakve u viziji. Ne postoji kontrola. Znači, ako ti imaš bilo kakav oblik kontrole, to nije vizija. To je neko drugo iskustvo. To je možda van telesno neko iskustvo. Tako da, to je otprilike kako ja, Irma, gledam na ovo. Ali opet ti kažem, ja znam da si ti dovoljno svesna i iskusna, da ti ne uzimaš sve zdravo za gotovo. Nego ovo su ti neki predlog otprilike s moje neke strane. Hvala ti inače što si u grupi, što držiš iskustvo s nama bilo. Snežana kaže, ljubim te Boždare, mila dušo. Snežo, hvala ti. Adela kaže, Boki, tamo za tebe pirka vetar. Mrda ti tu zavesu iza. Ovo tamo, jel? Pa, slušaj, Adela, ovo nije isključeno da ti sad imaš viziju, razumeš? Nije isključeno da ti sad imaš viziju. Dobro, obrati pažnju, razumeš? Ako sad ovde kreće nešto magično da se dešava, nije isključeno. Radi mi tu ventilator, pa duva, nemoj da, ovaj, da se brigaš. Okej, okay, ajde idemo dalje. Sad ćemo da pročitamo komentare, nema ih puno, iz samog posta, gde su ljudi postavili određena pitanja. Sad ćemo mi to da ovaj, časkom obradimo. Neće biti to dug live, ovo je neki kratak sadak live. Ljubica je poslala srce, Aleksandar je poslao Vizi Noise, ne znam šta to znači, možda je to ime neke slike. Marina kaže, hvala Božo, radujem se. Evo ta Marina, Marina Maki Gubić, ona me inspirisa da napravim ovaj sladak live. Hvala Marinče. Ana od Jova. Jovanče. Ana od Jova kaže, kad je akcija onemogućena? Kad je, kaže, akcija onemogućena, samo bist, druge reče je samo bistovanje. Da li je to vizija? Za sad deluje. Kaže, postignuta meditacija 100% prisutna, akcija nula. Samo full HD 8K uvid na celokupan događaj. Hvala vam. Ovo što ti meni opisuješ je vizija 100%. Za sad. Znači, ovo sve što si mi rekla spada pod tu viziju. Znači, da ti akcija onemogućena, samo bistoješ, drugim rečima, samo si prisutna, postojiš. Meditativno je stanje, naravno. Akcija je nula, znači ništa ti ne možeš da uradiš, niti radiš i imaš full HD prikaz. To, ovo sad to što ti kažeš full HD, to već govori o tvom razvijenoj toj sposobnosti, tom daru. Znači ako tebi u fullu sve, HD-u što ti kažeš, da ti jasno to vidiš, e to već govori o tebi. To već, kako ti to vidiš u kojoj toj rezoluciji što ti kažeš, to dosta govori o tebi. Znači, vizija, sam sadržaj vizije ne mora da bude uticaj na to kako ti to vidiš, u kojoj rezoluciji, po znacima navoda. Znači, to dosta govori o tebi. Dobro. E, imamo članicu koja se zove Otvori oči. Širom. Okej, okay. Otvorio sam. Kaže, zdravo Božo. Zdravo. Konačno ti postavljam par pitanja, dobro. Kaže, odavno hoću, ali izgleda da još nije bilo vreme. Dobro, evo, došlo je vreme. Nada se da si upoznan sa rekonekcijom i šta predstavlja. Nisam. Ne pojma šta predstavlja rekonekcija. Ja znam šta znači ta reč, ali ti, ja pretpostavljam da ti misliš neku tehniku ili na neko iskustvo što ti je možda neko pružio ili tako nešto. Ali ajde da pročitamo pa ćemo vidjeti. Kaže, pre 4 godine sam išla kod licenciranog praktičara na 3 osnovne sesije. Dobro. Zdravstveni i emotivni problemi zbog kojih sam se odlučila na tu vrstu lečenja, zaista su sanirane. Znači, pomoglo ti je. I to baš za to, odlično. Kaže, ne bih da navodim pojedinosti. Dobro. Nisu bitne, dobro. Kaže, u toku 3. sesije oči su sklopljene sve vreme. Dobro. U toku 3. sesije, znači finalne. Kad je praktičar prelazila dlanovima iznad mog lica, videla sam divnu ljubičastu boju. Veje, pa bravo. Ti si preaktivirala ovaj suptilan vid u tom momentu. Kaže, koja lagano talasa i sebe da radim klijentu... Talasa i sebe da radim klijentu istu terapiju, mada se ne bavim time. A ti si videla i sebe kako radiš nekom klijentu istu terapiju, ali ti se ne baviš time, ti si imala viziju.
Ti si vjerojatno imala viziju. A ta ljubičasta boja, je, to je tvoja boja, ovo da znaš. To je tvoja boja, nije od tog nekog ko ti je to radio, to je tvoja boja. U tom datom momentu, znači, nemo sada se kačimo za to. Kaže, Ellen, problem je od tada, znači ima problem. Kaže, tada nastaje u tome što nemam sećanje na snove i ne mogu da vizualizujem. Ne možeš da vizualizuješ i nemaš sećanje na snove. Kaže, od snova se pojavi retko neki nejasan osjećaj poznatog. Znači, samo osjećaj ti ostane neke poznatosti. Šanse nema da se setim i povežem sa bilo čime. Kad zaspim, kao da potonem. Pa to znači, ti vjerojatno dobro spavaš u stvari, ali ne sanjaš. Kaže, ranije sam imala kontrolu nad dešavanjem u snu. Svesno sanjanje. Dobro. Kaže, svojevremeno sam pitanje postavila Sanhi Čirković, ne znam ko je to. Kaže, jer se ona bavi rekonekcijom, dobro. Međutim, odlučila je da mi ne odgovori. Vjerojatno ima razlog. Kaže, znam da nije tvoja oblast, ali da li mi ti možeš ponuditi neko objašnjenje? Hvala, napred, pozdrav iz Ča. Ča, ča, ča. Šta mogu da ti kažem ja vezano za ovo? Znaš kako? Pošto ti si sama rekla da to nije moja oblast, zato što ja nemam pojma šta je rekonekcija, da ja samo mogu da pretpostavljam. Ali ono što mogu da kažem iz ovoga, što si ti meni navela, je sljedeće. Sad, ništa ne uzimamo zdravo za gotovo, uzimamo samo obzir, tako? Znači, ako zdravstveni i emotivni problemi zbog kojih sam se odlučila za tu vrstu lečenja su sanirani. Znači, ono za što si ti došla, ti si dobila. Ti si to dobila, razrešile su se problemi. Međutim, imala si na toj trećoj finalnoj sesiji, kako ti nazivaš, imala si iskustvo određeno, gde si videla ljubičastu boju samu sebe kako ti radiš sa nekim klijentom. Čak i ako se ti ne baviš time. Znači, to je najvjerojatnije neka vizija. Ok, ne mora da bude neka budućnost, znači može samo da bude ta vizija, šta je dalje? Kaže, i onda problem nastaje što ne možeš sad više da se setiš snova, niti možda vizualizuješ, što je vrlo neobično. Rijetko se šta pojavi, dobro. Kaže, kad zaspim kao da potonem. Znači, ti kad budeš stigla, u komentare ćeš ubaciti jednu stvar koja je dosta bitna kod ovo što je pričaš, a nisi pomenula, da li ti dobro spavaš u stvari sad? Da li ti kad kažeš samo potoneš, to znači da se odmoriš posle tog spavanja? Da li se ti odmaraš u stvari? Znači, da li se budiš uznemirena, neodmorna, umorna, razumeš? Znači, da li se budiš sad odmorna? Kontaž. To je dosta bitna stvar, zato što ono što si ti tražila, ti si dobila. Međutim, sad ima to određene posljedice za koje ti nisi znala da će da se dese. Svataš. I nije isključeno da ti kažeš, šta ti kažeš ovdje? Dobro. Ranije sam imala kontrolu nad dešavanjima u snu, svesno sanjanje. Znači, ti si ranije svesno sanjala, međutim, od kad se desilo ovo, ti ne sanjaš svesno. Znaš šta možda se desi? Da je to što ti je, da su ti snovi i to svesno sanjanje, što ti imaš, da ti je oduzimalo neki oblik vid energije ili da si se mnogo posvetila tome, da ti to bilo realnije nego ova ovdje realnost, da kažem da si se udaljila od svog fizičkog tijela previše, da si ga zanemarila i da si se ubacila samo u to. E sad, ja ne kažem da je to, ovo su samo pretpostavke pa ti vidiš šta ti možda izdvojiš od toga. Razumeš? Zato što problem ti je razrešen na fizičkom tom nivou. Međutim, na suptilnom nivou ti je onemogućeno to. Znači, malte ne, ti si sad skroz fizičko biće, gledajući kako se zove po iskustvima. Znači, ne po tebi, nego po iskustvima koje imaš. Znači, nemaš sanjanje skoro uopšte, samo ti ostane malo sećanja od neke poznatosti. Ne možeš da se setiš snova. Ne možeš da vizualizuješ. Znači, pazi, vizualizacija se bavi mentalnom energijom. Mentalnom energijom. Snovi su svi napravljeni od mentalne energije. Mi smo i sami mentalni u snovima, mentalna energija i ceo ambijent je mentalna energija. Znači, u potpunosti. Svesno sanjanje je bukvalno božija iskra, ta čestica što smo mi koja šeta po tom beskonačnom mentalnoj energiji unutar nas samih. Znači, to je unutrašnje iskustvo. Ali pazi, drugo bi bilo da si ti rekla da si ti prestala, izvini, van telesna iskustva. Da to više nemaš, ali da sanjaš. Ali pazi, ti niti se sjećaš snova, niti imaš više lucidno sanjanje. A to je unutrašnja sfera, ti se ne projektuješ tamo negde da bi imala snove. Ili da bi imala lucidno sanjanje, nego ti se ulaziš unutar sebe same, unutar srži tvoje bića. I sad ti je to nemogućeno. E sad ti se zapitaj zašto. I nije isključeno da uopšte ovaj tretman što si ti uradila, da je... nije isključeno da nema veze sa tim što si ti prestala da sanjaš. Znaš?
Ne mora da bude povezano jedno sa drugim, to uzmi kao opciju. Ne mora da bude povezano. I sad ti bi meni rekla, pa šta je? O čemu se radi? Ja ti opet kažem, ja ne znam, ja nemam pojma ni šta je ta rekonekcija. Ja stvarno ne znam šta je tebi tu uklonjeno, jer to je, možda se desi da ti je rešen problem, međutim da ti je stavljena određena, da ti je urađena možda medveđa usluga, nije isključeno to. Svataš da, jer može da se desi da ti otkloni, da ti neko otkloni neki problem što ti imaš. Međutim, da ti je blok stavljen na nekom drugom mjestu, sad da je uzeto odavde, a stavljen ovde. I sad ti ovde nemaš više problem, međutim imaš ga ovde. Ja ne kažem to, taj ko ti je radio, verovatno je, ti kad kažeš licencirani stručnjak, koji verovatno znaju šta radi. Ovo što ti ja pričam je samo pretpostavka. Razumeš, znači ako ti želiš da se sjećaš snova, da sanjaš i želiš da imaš lucidne snove, imala si ih, a sad ih nemaš, znači to je neka problematika u pitanju. Sad ta što je problematika neka u pitanju tu. Sad to ne mora da znači da je to neki haos ili ne znam ja šta, ali može da se desi. Ako želiš, ne znam da se vodila dnevnik snova ili tako dalje, ali zadnjih snova koji se sjećaš, posljednjih snova, čak i kroz osjećaj, sve ih zapisuj. Sve ih ti mila zapisuj, uzmi ti te svesne snove zapisi šta si radila, vodi dnevnik. Šta god da ti dođe posle snova, vodi dnevnik. Jer sa tim načinom, to sam u mnogo live-ova sam pričao o tome. Znači što je to dobro i ne mogu sad objašnjavam. Znači ti jednostavno otklanjaš sve prepreke koje su ti postavljene ili koje si sama sebi postavila ili onemogućila sama sebi sa tim što se interesuješ za svoje snove i svesne snove i nebitno šta je. Tako što ih zapisuješ, tako što im posvećuješ pažnju. Ne samo tako što ih želiš, nije dovoljno poželeti. Razumeš? Ti moraš da se pružiš malo ka tome, a to je, na primjer, pažnja tvoja da bude usmjerena kroz pisanje, kroz priču o tome i tako dalje. Znači, možeš sama sebi da razrešiš po znacima da tu problematiku. Ne treba da ideš, na primjer, možeš ti da odeš kod tog nekog da kaže, slušaj, ja sad više ne sanjam. Aj sad ti meni to reši. Pa da ti oni opet reši, pa sutra nešto drugo da ti se desi. Svata, znači, neke stvari je potrebno mi sami da rešimo, a to je možda ovo sad ovdje, kod tebe. Znači, moguće da ti sama treba da rešiš ovu problematiku. Ja ne kažem, možda može neko drugi to da ti reši kako god, ali obrati ti pažnju sama na svoje snove, pre nego što bilo koji drugi savjet uzmeš od bilo koga drugog, probaj sama. Razumeš, znači zapisuj to, vodi računa o tome, pričaj s nekim o tome ako ti se priča. Ne o problematici, nego o snovima. Ne o tome kako ti nemaš snove, kako žališ za njima. Nego kako ti, na primjer, koji su ti bili snovi, kako to izgleda. Pa neko ti možda ispriča svoje sanje i tako dalje. Može s tebe biti teško zato što ti sad nemaš pa žališ, sve je to u redu. Ali posveti im pažnju, seti se tokom dana, seti se malo snova. Probaj malo da držiš pažnju na sebi, na svojim fizičkim rukama, na telu fizičkom, da budeš prisutna tu. E onda će ti doći, onda nemoguće da nemaš, da nećeš imati memoriju i snova vezanu za lucidno sanjanje ili za sanjanje pogotovo. Znači, treba ti prisutnost, moment, to je tu. Isto mora da se odrazi na snove. To mora da se odrazi na snove, jer i tamo mi živimo, i tamo mi postojimo. Samo što se ti ovdje ne sjećaš toga, ja mogu da ti kažem šta to znači. Iz moje perspektive, to znači da su ti postali nebitni. Nebitni. Bitnije ti je, oni su ti najnebitniji. Znači, na lesnici bitnosti, oni su ispod svega. Snovi, lucidni snovi. E sad, ti bi sa pravom mogla meni kaži što je nemoguće. Ja obožavam svoje snove, ja volim, ja ih želim i tako dalje. Ali tvoje iskustvo pokazuje drugačije. Znači, da je to tebi stvarno bitno, tebi bi se to desilo. Znači, to nije nešto što ti neko da snove, nego to je iz tebe same. Znači, ti nešto blokiraš tu sama, razumeš? Da li ti smatraš da ne možeš više da naučiš iz toga, želiš da učiš, ili nisu ti zanimljivi, ili ne trebaju ti više, ili tako da, ili možda ti smatraš da si ti prevazišlo to. Razumeš? Ili možda si mislila da džaba ti sve, ali kad razrešim ovu problematiku pa ću poslije vidjeti. Problem ti je rešen, tako si imala, e sad se ti sama posveti unutrašnjoj tvojoj sferi, to su ti snovi. E tu stvarno niko ne može da ti ni odmogne ni pomogne. Zato sam ja rekao da nije isključeno da taj neko ko ti je to radio, da nije on tebi nešto sad sjebo te snove. Zato što je to nemoguće da nam drugi zeznu. To je naša unutrašnja sfera koju niko prstom ovako ne može da dohvati. Znači, nema šanse. Možda se desi da na drugi ljudi uđu u san, ali oni ne mogu da naruše to što mi jesmo. Razumeš? Oni ne mogu da nam onemoguće da sanjamo. Znači, to je totalno nemoguće. To je nemoguće. To je jedino mi sami nekim našim verovanjem, blokadama, uverenjima, mišljenjima nama samima, kako vidimo sebe, kako vidimo snove i tako dalje, možemo da uradimo. Znači, drugi niko ne može da te dodine. To je razlog što sam ti ispričao i tu drugu opciju. Pa ti sad vidi to. Ali ne znam samo šta rekonekcija. Adela kaže, divna tema, Boki.
Milica kaže, Dino, baš tema koju sam pisala u svojoj grupici, je Mici, aj majke ti, kako se zove, ako se setiš, ako pogledaš ovo, baci neki link da vidim taj post, baš bih volio da vidim, da si pričala o vizijama. Možda ima nekih sekvenca poklapanja ili tako nešto, baš možda se nauči nešto super. E, okej. Okay. Sad čitam komentare i onda ćemo polako da privedemo kraju, jer to je o vizijama, to je jako jednostavno, nije to ništa komplikovano, vizije su super. Josipa kaže, poz svima i tebi Boža. E, zdravo Josipa. Kaže, sad sam skontala da ja imam vizije. E, pa to, joj, kako volim ovo. Kaže, ja imam vizije, ali ih nisam smatrala vizijama. To se često dešava ljudima. Jako, jako nadareni ljudi misle da imaju jaku maštu, ili da je to nešto drugo, ali nije vizija, razumiješ? Vizija je dar od nebeskog, znači dar, bukvalno dar. Znači ti ništa ne možeš da radiš. Zamisli, ništa ti ne možeš da radiš. Ovako ti je dato ruku, eto ti. Sad ti šta god ti hoćeš ti raditi s tim. E, to je pravi poklon. To je pravi poklon. Čak šta više, najbolji je poklon kad ne znaš od koga je. E, to je pravi poklon. Ok, sad se malo šalio. Kaže, ali nisam smatrala vizijama. Samo mi se pojavi neka slika, i tako se menjaju kao na ekranu, ja, pa to je to, kaže, i ja samo gledam i to je to, nemam uticaju. To je to. Ljudi koji vole da jako kontrolišu stvari, da ih jako kontrolišu, da ne mogu da izdrže, da budu bez kontrole, plaši ih ne kontrole, tako dalje, ti ljudi ne mogu da imaju viziju. Znači, ti ljudi, njima je onemoguće, oni su sami sebi onemogućili viziju, ali u viziji ti ne možeš da utičeš na to. I onda često se desi da kad čovjek koji je jako u kontroli, da mu se pojavi nešto i on vidi da ne može ništa da uradi i on krene da pati. Pokaže mu se nešto što mu se ne sviđa. Razumeš, on je previše pristrasan, previše identifikovan, previše je u gegu, u grču, u kontroli. I onda vizije mu stvaraju patnju. Razumete, takvi ljudi, oni sami sebi blokiraju vizije. Oni ne mogu, kako će da ima. Pa on će sebi da kaže, ma jebo viziju, neću da patim. I s punim pravom. Ali vidiš, ti nisi takva. Adela kaže, da, tako i meni, ali ja se uplašim jer nema veze sa vezom. Uvek, eto, kaže, uvek su neki nepoznati ljudi, ja se uplašim i zbrišem, srce moje. Dobro, Adela, ja samo, samo ti kažem, te vizije, to što ti kaže, znači da ih imaš i ti, ali se uplašiš, znači one ti me pokazuju da je to neki događaj koji će se desiti. Ili nešto što se desilo. To ne mora da znači ni prošlost, ni budućnost. Možda bude baš taj moment. Znači, ta vizija je nešto što ti proživljavaš, a da ne budeš učesnik toga. Znači, to, zato je to toliko fantastično. Zato što vizija, ona ne zavisi od manifestacije. Ona ne mora da se manifestuje da bi imala uticaj na tebe. Ona ne mora da se obistini. Dovoljno da ti u tom momentu prisustvuješ tome. Da ti to opažaš kao posmatrač. Znači, ona te uči nepristrasnosti. Ona te tome uči, učite da budeš slobodan, jebi ga, razumem. Idemo dalje. Indira kaže isto, ponekad samo bljesne, a ponekad i osjećaju sto. Zdravo, Indira. Ponekad vidim slike kao u filmu, a ponekad simbole. Potpuno je sadržaj vizije. Ne govori o toj sposobnosti da čovjek ima viziju. Znači, samo da, ako mi nemamo nikakav uticaj na viziju, nikakav uticaj, znači da mi ne možemo da imamo nikakav uticaj, e, to je skoro pa je pečat garant da je to vizija. Znači, mi jednostavno samo možemo da posmatramo, e, to ti vizija. Da ti pre toga nisi, kako se zove, hteo to da vidiš, baš to da vidiš, razumeš? Znači, vizija ne funkcioniše tako. Ona ne funkcioniše u kontroli, ona funkcioniše u slobodi samo, od kontrole. I ona pročišćava ljude od razoraznih tih strahova, kao što je Adela navela ovdje, problema sa kontrolom. Znači, kad je neko jako u kontroli, on ne može da ima viziju, ali ako postoji neka kontrola i neko ego, može tu neka vizija da se probije. Ali ako je potpuno tome, nema šanse. Josipa kaže, ja se ne uplašim, odgledam to do kraja i to je to. I baš nema nikakve veze s bilo čim o čemu sam mislila i nešto što bi mi postaklo samo dođe. E, pa to ti je čist primjer vizije, ovo što ti pričaš. To ti je to. Svaka čast. Sad nadovezuju se na tvoj komentar, dosta, da vidimo. To je dobro za vas što se ne bojite, mene je strah jer nemam kontrolu. E, viš, sad smo to pomenuli, nisam ni pročitao tvoj komentar. Ti nemaš kontrolu, zato se bojiš. Znaš, vizija te uči da ti ne treba ti kontrola, da bi vidjela samo to. Jer to što ti vidiš, to ne mora da se desi.
niti ti priča o nekoj prošlosti, to može samo u tom momentu, to je sve. Znači, to je, ti kad to budeš svesna toga, znači samo da ostaneš u tome, to je dovoljno. Kaže, i ne mogu da povežem kakve veze imaju ti likovi iz vizije sa mnom. To je ono što sam malo pre rekao. Znači, ne mora da bude vezano za nas. Može da bude samo ta situacija koju mi vidimo, da nam ona koristi. Ne mora da bude vezano za naše fizičko postojanje ili suptilno ili šta god je u pitanju. Ne mora da bude za to. Znači, sama pojava je dovoljna. E, to je vizija. Indira kaže, ljudi iz mojih vizija skoro pa da nikad nemaju veze sa mnom, koliko svesno znam. To ti je to. Znači, može i to. Josipa kaže, pa to kasnije radite kad se završi, to nema veze sa mnom, veliko većini slučajeva se uopšte ne odnosi na mene osobno. Ok. Irma kaže, to je u stvari to, vi ste apsolvirali ovo. Irma kaže, ležim u krevetu potpuno svesna i na unutrašnjem ekranu nekako se nalazim u svom regalu. Dobro, u dnevnom boravku i gledam sebe, sedim u kolicima kako inače. Dobro, i oko mene kruži vuk crni i ta ja u dnevnom boravku, a viš ti šta kaže onda. I ta ja u dnevnom boravku, ona znači vidi svoju formu, sebe poznaci, ona da svoju formu kako ona tu sedi u kolicima, razumeš. Znači ona vidi to sa strane. Znači ona to nije ona. E ovo je ja, velika odlika vizije. Znači da to ona nije u samom dešavanju, ona je van toga, njen ugao posmatranja, to jest ona. Crni vuk u dnevnom boravku, aha. Ta ja u crnom boravku ga ne vidi tog vuka, dobro. Znači moje telo svesno u spavaćoj sobi, moje oči i svest u regalu gledaju mene koja sedi sa vukom. Totalno sam zbunjen u zadnje vreme. To ti je vizija, Pile. To ti je vizija. Nema... Ja znam da si ti zbunjena, ali zbunjena si zato što ti pokušavaš da shvatiš šta se tu dešava. To je nebitno šta se tu dešava. Ako ti ne znaš šta se dešava, to znači da je nebitna radnja. Jer vizija ti daje, ona ti ne daje nešto da bi ti sad provalio šta to možda bude ovo ono. Ona sama će ti doći realizacija vremenom. Tebi možda treba vremena za tako nešto. Ti nećeš to mentalno pogledati da ti sklopiš sad ovo, pa je to ovo ili ovo ovo. Znači, ne mora to da bude simbolično. To možda bude baš ono što se dešava. Razumeš? Kad ti kažeš, pa što crni vuk, što baš kruži oko mene, što sam u regalu i tako dalje, to je sve um. Razumeš, ti pokušavaš na neki način da razumeš, da kontrolišeš to nešto, da razumeš, a ne mora da znači da ti uopšte treba da razumeš. Sada se prepusti iskustvu i gledaj, što te bole dupe, šta je? Bole te briga šta je, ne mora sve da ima neku poentu i smisao koji mi možemo odmah sada shvatimo. Možda se vremenom pokaže, samo ga pusti. Zbunjenost dolazi iz toga što mi ne možemo da razumemo trenutno što se dešava, nema potrebe za sve, pogotovo u vizi, razumeš? Okej. Okay. Adela kaže, na čemu onda vizija ako ih ne razumeš šta, zašto, evi što je um. E to je um. E zbog toga se ti plašiš. Ovo pitanje što kažeš, čemu onda vizije ako ih ne razumeš, znači ti sad hoćeš da razumeš to što ti vidiš. Svataš? Samo dešavanje toga što ti vidiš može ponekad da bude dovoljno, da ne moraš da razumeš ti. Znači dovoljno je da prisustuješ tome. A to, da, kako ćeš ti to, na koji način da razumeš, to je totalno tvoja stvar. To je tamo tvoja stvar, to ne mora da bude nikakve veze sa vizijom tom. I sad ti bi rekla, pa šta će mi onda vizije? E, to znači da ih nećeš ni imati onda. Razumeš? Znači, ako im ti tražiš svrhu i poentu vizija, to onda nije za tebe. One, čak šta više, to je vjerojatno nevjerojatan blagoslov što ih imaš, a pokušavaš ovako da ih uslovljavaš. Znači, samo nemoj da ih uslovljavaš. Razumeš? Ti kad pustiš kontrolu, kad ti pustiš tvoju žudnju da ti razumeš, ti ćeš šta da ih razumeš. To je neverovatna stvar, ali to je tako sa vizijama. Ja znam, što se tiče vizija iz mojih ličnih iskustava, dok sam ja pokušavao da kontrolišem vizije. Znači, ja sam onda, posle vizije, pošto ne mogu viziji, ja sad pokušam da zamislim to nešto pa da promenim. Znači, ja kao hoću da si ja sad zajebem život, da ja sad ubacim tu viziju šta ja hoću. Stari, to je sve bila mašta. Ne mogu ja da utičem na vizije, razumeš? I sve dok sam tako radio, meni su vizije bile... Nisam mogao da ih razumem, nejasno. Zašto baš to? Što sam ja tu iz kog Googla se ovo gleda, šta znači to, razumeš? Sve dok sam ja pokušao da ih razumem, ja nisam mogao da ih razumem. Ali onog momenta kad sam se ja samo pustio, znači nije bitno da li ja razumem ili ne razumem. Znači ono što se dešava, to je realnost. To nije, vizija ne pokazuje nešto sad na ekranu, pa ti sad treba to da razumeš. Ona ti realnost pokazuje tvoju trenutnu. Ti bukvalno gledaš realnost. Kao sad, na primjer, kad bi neko gledao, sad ja ovdje nešto pričam. I sad bi vam rekao, koja je poenta uopšte toga, ne samo što ti pričaš toga, nego toga što ti sad živiš ovdje. Što ti sad živiš ovdje? Pa živim zato što bi živeo, jebote.
Ne mora da ima poentu nikakvu, razumeš to. E, tako isto i vizija. Ti, kad bi ljudi samo uzeli viziju za stvarnost, znači da to nije mašta. Vizija nije mašta, ona je realnost. Neka realnost koja ti se pokazala, na koju ti nemaš utjecaj nikakav. I onda ona te bukvalno izaziva, tvoj um pročišćava ga tako što ti moraš da pustiš kontrolu, moraš da pustiš tu potrebu da razumeš sve, da ti sve znaš. To nije razumevanje. Ti hoćeš da znaš da bi mogla to da iskoristiš nekako. Razumeš? I sad ne mi rekao nemoguće, ne želim ja da koristim, pa ako ne želiš to onda hoćeš da znaš. Pusti da ti se pokaže. Pusti da se pokaže 100 puta, pa tek onda poslije razmišljaj. Razumeš? Nije bitno. Samo to dešavanje je dovoljno. To je ta viša svesnost koja ne traži objašnjenje za sve, nego živi. Ali dobro, idemo dalje. Adela kaže, pa razvijamo, odnosno Josip odgovara Adeli, pa razvijamo svoje sposobnosti uvek tad kad otkrijem šta znači ta vizija. Naprimjer, ovo je fantastičan odgovor. Možda bude sama poenta da je u stvari ti razvijaš tako što doživljavaš nebitno random te stvari. Ne mora da ima to što se dešava neku sad fantastičnu stvar po tebe. Razumeš? Znači, možda bude samo razvijanje u pitanju, može i to da bude. Odličan odgovor, Josipa. Snežana kaže, bravo Bože, kad sam kao da sam ja pitala šta me muči, ja odlučam da počnem zapisati snove u toku noći. Bravo, ja za sebe mislim da sam sama sjebala sebi snove, jer su često bili prozirljivi i počela se bojati loših vesti. Srce moje, opušteno, samo ti nastavi kako si krenula, ja mislim da ti radiš dobro. Iz moje perspektive ti radiš dobro. Ivana Jelisavljević kaže, imam vizije. Šta je ovo, znači kako dobro, pričamo o vizijama, odmah se javljaju ljudi koji imaju vizije. E, to je fantastična stvar, da biser izaziva drugi biser. Kaže, imam vizije, dešava se uglavnom pred spavanjem, da, to je često se dešava pred spavanjem, kad se čovjek opusti, pre nego što uđe u san. Ili kad sam umoran, to je to, znači moraš da se opustiš, umoran si. Kaže, pa zatvorim oči, slike se smenjuju, nekad ide i video, sve sa zvukom, ja samo posmatrač. Klasična vizija. Bravo Ivana, čestitam vam ljudi svi. Znači i Adela, i Ivana, i Josipa, i Marina, i svi koji su ovdje pričali. Svaka vam čast. Znači to je stvarno fantastično. To mnogo govori o vama. Đurđina, zdravo Đurđina. Kaže, sjećam se mog iskustva od skoro. A ti pričaš sad od iskustva. Da čitamo bila, a? Kaže, ujutro pre nego što ću se vratiti u telo, u fizičko telo, sa putovanja sasvim sam svesna da ležim na krevetu. Osjećam svoje telo kao trnce i ispred sebe vidim dugicu koja kao da downloaduje. Dobro je. I kako se ta dugica u nekako svemiru downloaduje, kao da je ja mislim na downloaduje. Kako se dakle, dobro, moje telo postaje suptilno i odlazi. I tako sam se igrala sa duginom bojom koja je bila ispred mene. Pa da, ali to nije vizija. Ti si se, to je iskustvo interesantno. To je iskustvo, to nije vizija. Pošto si ti nešto radila tu, ti si napravila neku akciju, to je suptilno iskustvo, van telesno. Svaka ti čast za to, to je fantastično. Nego mi pričamo o viziji. No. Kaže, ali mi se dešava da često ležim u krevetu i još nisam zaspala. Tek zažmurim i idu mi neke fine slike ispred očiju, to baš često i baš mi nekako bude fin osjećaj. Da, to moguće da je vizija. Ako ti ne utičeš na to, osjećaš samo to, doživljavaš, živiš to što vidiš, to je nevjerojatno to. Brownie, kaže, desi Brownie, kaže, predivno, hvala na ovom videu. E, zahvali se Marini. Kaže, imam ih često, nekad u snovima, nekad na javi. Bravo, Brownie. Kaže, uglavnom mi neko drži predavanja, haha, kao na TV-u ili emisiju, vrlo moguće. Kaže, ili mi se okreću stanice, a stranice knjige u kojoj piše šta mi se dešava u telu kad radim nešto što nije dobro za mene. Sjajno. Kaže, jedno, ovo je sjajno. Jednom sam vidjela svoj značajan rad, iskusan temu i sve ostalo koje nisam planirala. Veliki pozdrav, divna tema, divan ti, Brownie, hvala ti što deliš svoje iskustvo ovdje sa nama, odlično. Indira kaže, hvala Bože na ovim pojašnjenjima, hvala Marini što ti inspirisala temu, odlično. Irma kaže, hvala ti na ovoj temi i pojašnjenju. Irma, hvala ti što deliš naše iskustva, odnosno tvoje iskustva ovdje sa nama, ti si divna, sjajni ste. Amra kaže, pozdrav Bože, dare, desi Amra. Kaže, može li se vizija osjetiti po tebi? Može li se vizija osjetiti po tebi? E sad, jel ti stvarno pitaš za mene? Da se može vizija osjetiti po meni? Svašta bi nešto mogao kažem za to, ali dosta bi mogla da se grana. Ako možda mi pojasniš svoje pitanje, pa ću ti ja odgovoriti ili kroz komentar ili ovako, ako se ne završi do tad live. Sad mi pojasni tačno na šta misliš, bile.
Josipa kaže, hvala Bože, baš sam otkrila puno večera, se naučila ovaj pozdrav. Josipa, hvala ti na deljenju, hvala ti na svojim iskustvima divnim. Adela kaže, hvala ti, Buki se će polako kad bude došla vizija. Odo da povešam veš, hvala. Uživaj. Ok. To je to za večeras. Lav je kratak i sladak. Tema je mnogo lepa. Vizije su divna stvar i to je baš božanski dar. Stvarno dar od božanskog, znači ne morate ništa da radite, ne morate ništa ni da menjate, čak ne morate ni da učestvujete. Samo je potrebno da svedočite. I to je to. Znači to je najminimalnije nešto što čak ni se i ne trudite ni za šta. Samo prisustvo vaše je dovoljno da se doživi tako nešto. Zamislite vi kako je to, kakav blagoslov. Samo prisustvo vaše. I to ti je to. Eto. Toliko o vizijama za večeras. Malo poređenjima sa tim drugim suptilnim stvarima. Jako je jednostavno. Za ljude koji su imali i suptilna vantelesna iskustva, i lucidne snove, i snove, i vizije koje dobro vizualizuju, to jest maštaju, takvi ljudi mogu dobro poređenje naprave. Tako da iskoristite ovaj video i znanje od svih ovih ljudi što su rekli ovdje, i moja skromna također, da otprilike vidite da li u stvari ste vi nadareni u tom nekom smislu, ili ste možda u iluziji da je to samo mašta. Tako da ne mora da znači. Eto, vidimo se ljudi. Ćao.